prioritet će svakako biti par gradić. To je jako zahtevan potez i sami znate kako... Šta tu sve planirate? U ovom prvom delu smo videli šta u ovom velikom parku, kako ga ja zovem. U velikom parku treba da bude izmena postojeće podloge i formiranje novog travnatog pokrivača. Te mere nege koje smo sad uradili u toku proleća su bile uklanjanje starih suvih i bolesnih grana. To ste uradili? I možda jedno stablo ili dva koje je bilo direktno na stazi i nije moglo jednostavno da se izbegne. Po tom projektu treba malo više uklanjanje većeg broja stabala, ali mi smo to ostavili. Uklopili smo staze kako moguće da se projekat ispoštuje. I to bi bilo to. E sad tu ide neki zid uz kanal, pa onda idu staze, pa idu propratni elementi, a što tiče zelenila, tu je predviđena, kažem, samo dobra zelena parkovska površina i u drugom delu ima posle sadnja 20-ak nekih stabala, što lišćara, što četinara, nekog ukrasnog šiblja, ali to je već nešto o čemu ćemo kasnije da razgovaramo.